Barbara je također govorila za Blic dan, kao što smo već rekli, i sada ćemo čuti u sljedećem prilogu šta je ona to rekla o Luki. Moj dan, Blic dan! Ej, ispratila sam intervju, baš mi je onako slatko, mi je bilo jako i drago, nisam uopšte očekivala, to jest ja nisam baš, jer sam ja onako van sveta sam totalno i onda ja nisam ispratila uopšte tu cijelu priču i onda su samo počeli da me taguju tako ljudi i onda sam ušla da ispratim i onda sam ja videla njegovu priču i baš mi je onako bilo toplo oko srca i baš mi je bilo drago. Tako da, drago mi je da me prate i takvi ljudi. Odgovorila sam ja njemu. Čuli smo se, rekao on je trebao da dođe, zvali su ga iz Životeke u Kragujevcu kad sam nastupala, pa nije mogao nešto da dođe, ali čuli smo se, ja sam njemu rekla da kada budem negde u okolini nastupala, da je on dobrodošao i da će biti moj gost i ja bih baš volela, i jedva čekam da se to desi. E pa da, čula sam i to, super mi je to i baš mi je drago stvarno, jer uglavnom dobijam neke polomljene šofer šajbne i tako, neke prevrnute automobile, tako da šalim se, ali lepo je čuti da stvarno da taj sme izazivaju i tako nešto lepo, tako da baš mi je drago stvarno. Pa to je nesvakidašnja priča svakako, ali jako hrabro od njega, jako lepo. I ja ga podržam maksimalno, mislim, najbitnije je samo da je on srećen, ja vidim da je on srećen i da je njemu lepo, tako da to je na kraju dana najbitnije sada kako će neko to da gleda i da li je nekome to bez veze ili nije bez veze, to uopšte nije bitno, najbitnije na kraju dana mi ležemo svi sami sa sobom i budimo se, tako da najbitnije je da je on srećen, po njemu se vidi da je on srećen, tako da ja njega apsolutno podržam i to je meni super. A ako se oženi, može. Pa pevam, šta ću? Kako da ne otpevam? Kako da? Pa sada u ovom momentu apsolutno ne, ali nikad ne znaš, mislim možda i meni klikne za par godina stvarno da više ne mogu ništa i da pobegnem ja na selo, tako da ne znam. Sada kažem ti, sada trenutno ne i stvarno mu se divi na hrabrosti i na svemu, ali nikad se ne zna stvarno, ipak je to na kraju krajeva onako neki osnovni život kakav je bio i pre 200-300 godina i činjenica je da su ti ljudi znali nešto što mi ne znamo, jer činjenica je da su bili srećniji mnogo i zadovoljniji, da nije bilo sve toliko tenzično i toksično konstantno, tako da verovatno ima i tu nečega. Pa ja bi otišla njega da posjetim, naravno. Sad koje vreme ne znam. Ali, jer ja imam nešto, ja sam malo, ja sam ono malo se plašim buba i tako svih tih ono nekih životinjica propratni koji se tu nalaze uz te krave i to sve. Ali posjetila bih ga svakako, volala bih da probam tu pršutu u kojoj on priča. I sve te njegove proizvode, jer na kraju domaće je ipak najlepše, ali tako. Ja se u kuhinji snalazim super kad hoću, ja stvarno znam sve da napravim, sve da skuvam, znam i sarme da zavijam, znam i da pravim i internacionalna jela, ja sam naučila kao jako mala, prosto morala sam da naučim sve kućne poslove da radim, ali sada nekako, što je Ceca rekla, mislim da dovoljno doprinosim kući i porodici, da ne moram da kuvam i da radim sve te stvari, tako da sada to radim onako samo kada mi dođe, kuvam kada imam vremena i kada mi dosadi hrana poručena ili kada mama ne može da mi kuva, ali kažem ti, umem to sve da radim, samo što sada nemam baš vreme za to, jel? Pa ne znam, čovjek kad je zaljubljen radi svakakve stvari, tako da sve zavisi od toga koliko sam zaljubljen. Možda da, možda ne. Da li bi se on zbog ljubavi vratio u grad? To je prvo pitanje. Pošto je pitanje večito da li bi neka žena došla tamo, da li bi on zbog ljubavi se odustao od toga ili mu je to definitivna odluka? I drugo pitanje, koji mu je omiljeni proizvod koji on lično pravi? Moj dan, Blic dan! A mi
smo najavili da smo pričali sa Lukom Cepuljarevićem, koji je za kamere Blitz dana otkrio da se neko vreme povlači iz medija, a takođe je odgovorio na ova pitanja Barbare Bobak, pa hajde da čujemo kakvi su to njegovi odgovori. Moj dan, Blitz dan! Hvala vam na pitanju, dobro sam, rado vidu dobro. Uzlazno, hvala Bogu, putanjom, napredujem, štalu privodim kraju. Od vašeg dolaska do danas dosta je se pozitivnih stvari promijenilo, to jeste dosta je vaša emisija bila gledana i praćena i jako mi je drago što smo imali priliku da gledaocima približimo kako izgleda jedan običan dan Luke iz Zemljine. Ja sam rekao, to mi je najveći uspjeh, najveće priznanje kada ljudi koji su uspjeli, koji su primjer kulture i oličenja nečeg dobrog, kada oni dođu, pogotovo kada dođu u moj porodični dom, da mi to priznanje odaju. Ja vidim i da sam uspeo u toj svojoj nekoj nameri, a moja namera je da prenesem jednu lepu poruku današnjem vremenu i današnjem društvu. Jako mi je drago što mi je jedna takva glumica posjetila i što mi je ukazala tu čast da bude moj gost u mom domu. Jako joj se sviđa, interesantno je, kogod dođe u moje prelepo selo, kaže da je jako lepo i jako mi je drago zbog toga, zato što nam je Bog dao ovako lepu prirodu i mogu da kažem da sam jako zadovoljan tom jako lepom novom prijateljstvu, da je jako divna osoba i jedno tako opušteno diskutovanje o nekim lepim stvarima uz kafu, uz porodičnu atmosferu. Jako lepo i pozitivno iskustvo i jako mi je drago što je bila kod mene i što sam imao mogućnost da je u svom domu ugostim. Mogu da kažem ovako, puno mi je srce što sam uspio i do Barbare da dođem, jer ja Barbaru obožavam jer je ona moj baš pokretač, tako slobodno mogu da kažem. Njena muzika mene pokreće u celom u mom poslu i teškim fizičkim radovima. Bio sam pozvan da idem na njen koncert. Jako mi je žao, bio sam sprečen, nisam mogao da idem, ali evo ovim putem obećam da dolazim sigurno. Sljedeći put kada se budemo dogovorili i sa zadovoljstvom ću se odazvati. Jer stvarno, Barbarina energija je nešto što su ljudi prepoznali i zato je i uspjela i uspjeće tek, ako Bog da. Pa ovako, sve ima svoje granice i tu, o tome sam ja razmišljao i kada sam diskutovao tako, kada razmišljam. Sve ima svoje granice i ne bih dozvolio da me ženska osoba, da me osoba otuđi od samog sebe, ta buduća žena. Da izgubim sebe zbog nje. To nikad ne bih dozvolio. Brak je jedna institucija koja je jako važna i nažalost koja se podcenjuje iz mog nekog aspekta i u braku moraju da postoje kompromisi. Opet sam rekao, ne bih ja, mimo njene volje, to je sutra žene koja će ovdje, s kojim će se oženiti, ne bih bio, ne mora da ja bude ona ovdje, ali bi se dogovarali na obostrano zadovoljstvo. Malo bi ja bio u gradu, malo bi ona bila u selu, ali kao što ja nju ne bih voleo da prisiljavam da ona bude ovdje, ne bih ja tako voleo baš da se preselim u Beograd, da skroz zaboravim svoje Zemljine. Ja svoj budući bračni život zamišljao bih na Zlatiboru, zašto da ne, ali svakog vikenda da dođemo u moje prelepo Zemljine ovdje, da obiđemo tu porodičnu kuću. Znači, neki dogovori i kompromisi, i eto, pristao bih, nisam tvrdoglav, zašto da ne, ali ne bih da me žena odvoji od svog ognjišta i da izgubim sebe zbog žene. Eto, to bih onako naglasio. Pršut i sir. Napravio sam jednu mnogo dobru priču sa sir sa paprikom, tako to ja sve sam radim. Pršuta, sir, kajmak, pita, hleb. Ja ovoj Barbara, samo kad bi to probala, ona bi se oduševila. Tako da, to je razlog moje sreće. Zdrav život i zdrava hrana i život sa prirodom. Eto, ovim putem neka je to bude poziv, ali želeo bih da kažem da ću je primiti u svoj dom kao pre svega umetnika, čiji rad jako cenim i poštujem, pre svega tu njenu energiju koju ona ima. Pa jesam,
kažem. Zato što meni je, kada me pitate šta je prioritet, prioritet mi je da ostanem ono što sam bio, da završim tu svoju štalu koju sam počeo i neke druge planove koje imam ovdje na selu. Medijski te malo obaveze me već opterećuju, jer vidim da me ometaju u mojim nekim svakodnevnim aktivnostima. Ali kada vidim da sam pozitivan primjer deci, mladim generacijama i naraštajima, onda se žrtvujem sebe zbog tog nečeg pozitivnog. Ali želeo bih da kažem, dosta sam i sve sam poprilično ispričao u svom životu i sad bih u budućem periodu sve ovo što sam ispričao, sad bih da realizujem. I onda će to mnogo veći značaj dobiti kada sve ovo što o čemu pričam, kada to budem realizovao, onda će imati mnogo veći značaj. Lako je pričati, treba to sve pretvoriti u delo. Pa ne pogađaju me negativni komentari, jer sam ja upravo u jednoj emisiji rekao da si najbolji, opet ćete komentarisati. Ja znam kako funkcionišem i da mi ovo jeste sve teško i dobro ste me pitali. Jako je naporno, ja kada imam na primjer neko gostovanje u Beogradu, ja moram da ustanem u 4:30 ujutru da namirim tu svoju stoku koju pričam, da se pojavim u Beogradu i opet uveče da se vratim, da to sve namirim. Mnogo mi je teško, nije lako. Ali opet kažem, kada me pitate šta mene pokreće i tjera, dešavalo mi je se kada siđem u Užice, svoj rodni dole u kraju, Zlatibor, Užice, kada me jedna majka na pešačkom prelazu zaustavi i kaže: drago dete, ti si primjer mojoj deci kako treba živjeti, da ne je sve u porocima, nego da ima i drugi puteva koji deca mogu da odabiraju, to mi je pokretač. Meni je pozitivni ljudi i pozitivni komentari, more pozitivnih komentara su mi stigli i oni mi daju vetar u leđe. I kada dođe jedna Dragana Mićalović, jedna divna osoba, jedna divan umetnik, kada mi ona i ljudi poput nje, Nikola Rokvić, znači ljudi koji su olečenje nečega dobroga u današnjem vremenu, kada oni kažu da sam uradio nešto dobro za ovaj svijet, da sam dao neki pozitivan primjer, to mi je pokretač da zaboravim na umor, ali opet kažem, napravio bih pauzu, sljedeće moje neko pojavljivanje u medijima bi bilo kada napravim i ostvarim ovo što sam rekao. A do tada bih želeo svoje planove da realizujem. Dosta je bilo priče. Pa i o tome sam malo razmišljao, ja mislim da se budem ženio da će to biti jedno veliko slavlje, da će sve oči onda biti uprte u mene. I jedno baš sam prilikom rekao, živim za dan kada ću se oženiti, jer upravo potenciram tu porodicu, to je jako, i radujem se tome. Da, no, ali opet kažem, nadam se da će to biti i trudit ću se da to bude pametno, da ne žurim. Mlad sam i neću da budem ishitren, treba četvore oči otvoriti što kažu i samo polako. Za sada to još ne planiram i neke sam druge stvari stavio kao prioritet. Polako, život je predavno, ima vremena. Ali samo da napomenem da sve ove svoje ciljeve o kojima sam toliko pričao, sada u budućem periodu bi se fokusirao da njih ispunim, a smatram da sam ispričao i da je priče bilo dosta, sad prelazimo na realizaciju svega. Ja nemam reći, ja sam oduševljen. Mogu da kažem zašto sam oduševljen, što sa tom njenom izjavom, jer upravo ta ljubavna tema, te njene pesme, toliko se pronalazim u tim njenim pesmama koje ona peva, toliko me pokreću, toliko ima pesama njenih koje uživam. Opet mogu, uz Barbaru ja i radim i tugujem za nekom devojkom, i Barbara je zaista pokretač u više sfera mog tog nekog privatnog života. I baš zato cenim, poštujem njen rad, jako volim da je slušam, i kada bi nekad gledao sa strane uveče, ovako baš kada sam slobodan, kada nešto radim po kući, imam smart televiziju, pustim njen YouTube snimak gdje ona peva, mix njen, i Barbara samo peva, a ja radim svakodnevne poslove po kući. To je jako interesantno i ovim putem želim da je pozdravim i da izrazim tu želju, da imam želju da je upoznam, i jako mi je krivo zato što nisam mogao da dođem, da bio sam sprečen.
Pa ovako, interesantno je pitanje, kao što sam napomenuo, devojku nemam, drugarica imam dosta, sad i tu treba pametno birati i polako, važno je da se u nekom u tom budućem periodu javile su se neke divne devojke, drugarice, dobre devojke, i zašto da ne, treba dati priliku, ja sam raspoložen, ali opet kada treba pametno birati i polako. Nažalost, u današnje vreme mnogo je loših izbora i mnogo je i neiskrenih ljudi i iskvarenih, ne treba se zaletati, a vreme će pokazati u kom tom sve smeru ide, ali siguran sam u sebe da ću odabrati pravu.